Veliki pozdrav sa aerodroma Nikola Tesla. Pred nama je prvo kolo Evrolige, a Partizan Mozarbet gostovaće Baskoni u Vitori. Mi vas sada vodimo na naše prvo putovanje ove sezone i kako to izgleda, pogledajte u sljedećim minutima. A na aerodromu smo sreli jedno dobro poznato lice. Sleteli u Vitoriju nakon 3,5 sata putovanja. Ovdje imamo 15 stepeni i pada kiša. Tako da vreme nije baš najlepše, ali dobro. Upravo smo stigli u hotel, sat je 15 do 10. Sada ću vam pokazati kako moja soba izgleda. Idemo da ostavimo stvari i nešto da jedemo jer smo mnogo gladni. Evo, upravo sam stigla u svoju sobu. Mnogo je lepa. Da vidimo kakav pogled tu imamo. Fino. Da ostavimo stvari i idemo nešto da jedemo jer smo preumorni. Ovo je bilo najbliže i najbrže za pojesti, tako da smo se odlučili za to. Gracias. Šta je to, neka mozzarella? Čujete moje kolege, njima se ostalo baš dopada, a da li će im se dopasti salata od hobotnice, saznaćemo u narednih par minuta. Uče zubi da mi budu. Super izgleda. Sad ćemo da probamo, ne znam šta je ovo. Miriš na ovo. Pratim se ovom sandviču, to je to. I nakon nekoliko minuta ja sam spremna. Moram da požurim jer me kolege dole čekaju. Napolju je zaista prelepo vrijeme, sija sunce, a naravno da ću redovno da vas izveštavam što se to događa u gradu. Dobro, prošajte zbog hale. Svodimo do katedrale. Bili smo tamo i prošle godine. Ali, nažalost, nemamo vlog iz Vitorije od prošle sezone, tako da evo, sad ispravljamo stvar. Makni za publiku. E sada ovo ispred nas, to je centar Vitorije, tamo ćemo ga izvodimo, ima i stari grad. Prošli put je bilo jako loše vreme kada smo bili, padala je kiša, tako da smo sve uspeli da vidimo, ali površno, tako da verujem da će sada biti mnogo bolje. Ovo je centar Vitorije. Vidite kako super izgleda. Iskreno, dosta drugačiji utisak nego kad pada kiša. Moje kolege oduševljene. I ovdje je stari grad, tu vas vodimo kroz par minuta. E, ovo je jedan od simbola Vitorije. Vidite, nije se uživali, ima malo i da se penje. Stigli smo i do
druge katedrale, ali ona je trenutno zatvorena zbog renoviranja. Ovo je najlepša knjižara koju sam ikada videla. Ja sam nju prošli put fotografisala, samo što, opet kažem, padala je kiša i nije se videlo baš lepo. Sada se vidi mnogo bolje. Stigli smo do Baskoninog fan shopa. Sada vas vodimo unutra da vidimo šta sve tu ima. Izgleda baš fino. Da, ovo je zajednička radnja, inače Baskonije i Alavesa, zato što je to njihov ovde lokalni fudbalski klub, tako da dele radnju. Ovo je neki dečiji sektor. Ovo sve je mnogo slatko. Cena ove maskotice je 21,95 eura. A ako biste da kupite jedan ovakav šal, op, to je 18 eura. E pa, dragi moji gledaoci, ukoliko želite da osvojite baš ovu majicu od nove sezone, možete da komentarišete ispod videa ko će biti najefikasniji igrač Partizan OCBeta na sledećoj utakmici protiv Real Madrida i neko od vas će biti srećni dobitnik. Upravo smo stigli ispred Fernando Buesa Arene. Utakmica počinje za sat vremena. Ono što mi moramo sada da uradimo jeste da pokupimo naše akreditacije. Evo, uzeli smo naše akreditacije. Tako da, sada idemo unutra. Ušli smo u halu. Sada tražimo naše pres mesto. Hola! Dok traje poluvreme, izašli smo po piće. Malo da vidite kako izgleda Fernando Buesa Arena. Nažalost, smo Belicu upisali prvi poraz ove sezone protiv ekipe Baskonije. Gubili su rezultatom 88-82. Žalimo što smo ovako krenuli u ovu evroligačku sezonu, ali nadamo se da će sledeće sedmice biti izgledan. It's tough with the first one, especially on the road. You know, we're a new constructed team, and
We're still in the building process, but there is no excuses. We have to perform better, and I think we will.